Dobro večer, poštovani gledalci. Ovo je još jedan magazin IN na kanalu televizije Pink. Moram na samom početku, naravno, da pozdravim prijatelja ove emisije, a to su Immunotea sistem, dakle stimulator efikasnijeg imunosistema, zatim Alta Moda boja za kosu italijanskog proizvođača Alfa Parf, boja, sjaj i maksimalna nega, i Dermix, kolekcija za negu tela i lica, sinonim za lepotu bez kompromisa. Nešto više o ovome, naravno, tokom emisije. A što se tiče teme večeras, kažu da savremena žena ima sve uslove danas da bude srećna, ali slušajući ispovesti žena ovih dana, ja sam shvatila, verovatno ste i vi možda to zaključili, a to je da je uslov sreće svake žene danas da bude slobodna. U kom smislu? U smislu da ima pravo na izbor. Dakle, da može da se uda kad želi, da može da dobije dete kad želi, da može da se razvede samo onda kad ona to želi, da može da promeni posao, recimo, u 5. deceniji ako ona to hoće, da može da upiše fakultet koji ona želi, da ne mora da važi ono pravilo brak posle diplome i onda tako sve redom. Dakle, da ima pravo na izbor. Večeras je baš to tema emisije. Dakle, koliko je uslov sreće svake žene da bude slobodna. Naravno, tu su moje gošće i naravno žene. Jedan aplauz za njih. Dobrodošle. Jeste dobro? Jeste, da smo dobro. Dobro ste, jel da? Dobro. Evo ovako. Po izgledu ovako. Po izgledu, da. Po osmehu bih rekla, da. Dakle, svaka žena je srećna kada može da se bavi poslom koji voli. Indira Radić je jedna od tih. Ona je večeras gošća. Svaka žena u Srbiji u skladu sa temom ima pravo na svoj trenutak istine. Nina Lečić večeras sa nama. Ona kaže da je u njenoj profesiji sreća veliki faktor opstanka. Snežana Savić večeras sa nama. Sloboda i sreća. Sigurna sam da je to u nekim trenucima i tekako nedostajalo na farmi. Divna Karleuša večeras sa nama. Sviđa vam se tema, verujem. Prava ženska. Prava ženska, ali da ti kažem i muškarci će to slušati. Pa nadam se da će nešto pametno čuti i da će zapamtiti. Ja sigurna sam da će pametno čuti od ovakve 4 dame. Nego da zapamti da primene, to je najvažnije to. Odboja ti kažem, neće primene prema tome. Zaboravi. Nisu stotinama godina, neće ni sad uz magazin. Ajde probamo. Ajde probamo, da. Imate potpuno slobodu da pijete kafu, da se služite, da se opustite u toku ove emisije. Larmas dizajn, naravno, je večera zaslužan što sve ovako lepo izgleda. Vas, naravno, pozivam isto. Spremite kafu, kolače, sve što volite i da uživate zajedno s nama i vidimo se za koji minut. Dakle, vi ponovo gledate magazin IN, u studiju smo i tema večerašnje emisije koliko je zaista uslov sreće svake žene u Srbiji da bude slobodna, dakle da ima pravo na izbor. Sad da ti kažem nešto, ti si mene i divno ovako baš lepo smestila na ćošak stola, jedna i druga. Nemate uslov nikakav? Po nekoj tradiciji starih kazivanja kažu da onaj ko sedi na ćošku neće da se uda. Šta će ti da se ponovo udaš? Bila si probala i ona neće, a ti bi. Ja sam baš mislila sledeće sedmice, ali sad sve si mi da ti kažem, ja hoću. Ti hoćeš? Da. Hoćeš stvarno? Da, što da ne. Samo kad nađem pravo. Jel imaš kandidata, baš sam tela da pitam. Ne još. Sad, kad sam rekla da je uslov sreće svake žene danas da bude slobodna, ja sam mislila pre svega da bude hrabra da napravi potez u životu koju ona želi, a ne da sluša okolinu i da bude u skladu s nekim moralnim dilemama ili ono što mi se nameće kao obavezno. Kako gledaš u mene sada, kad postavljaš to pitanje? Ali nisam tela. Tela sam za sve. Odnosno, ajmo jedna po jedna, može ovako. Mislim da se razvede kad hoće, da se uda kad hoće, da promeni posao kad hoće. Najhrabriji potez koji ste vi napravile? Ko je najhrabrija? Evo divna, aj divna. Ona kao... Pa ne, baš sad nešto razmišljam. Je li ima neki najhrabriji? Najhrabriji ovako životno možda da se razvede. Pretpostavila se. Jer bez zaštite žena je prinuđena bude bokser, a onda više nije žena. I slažem se. Naravno, sada se to promenilo. Posljednjih jedno 15-20 godina muškarci su se povukli i sada je matrijarhat. I sad je naš ring, to misliš? Sad je naš ring, tako je. I žene su sada glavne, tako da preuzimamo polako palicu, ali sigurno. Se slažeš? Sad nek oni brinu kako će da budu... Kako će dalje oni? Budu razvedeni muškarci. Jeste, ja se slažem, se slažem. Sad, najhrabrije odluke neke u životu, možete da mi kažete i koje, ali ste donosili isključivo same ili uz podršku nekih najbližih? Ko je tvoja najhrabrija? Ajde prvo to da shvatimo.
Pa da se... Prvo, postala sam slobodna onda kada sam pristala na sebe i kada sam shvatila da sam ja jedinstvena i da samo moje odluke i breme tih odluka nosim sama. A definitivno, pošto je muški svet, mi žene uvek moramo da radimo iznova na toj slobodi. Muškarci nam stalno tu slobodu uzimaju. Stvarno? Pa ja bih rekla da da. Moguće, ne znam. Ja ne znam. Ja ništa ne znam. Ja ne znam. Pa evo, ajde da vidimo. Daj neki primjer. Takav osjećaj godinama. Daj neki primjer. Dobro, da su 2 udate i 3 neudate, je li tako razvedeno? Kako tako? Dugo nisi bila Pa u ti si braku, udata. kaže. A, pa ne, ja se ne računam. kako ti si žena? Pa ja i Nina i ja smo u stvari jedine u braku, a vas 3 ste... Razvedeni. Da, pametno se razvela. Moram ti kažem, evo kaže mi Snežana sada, ja kažem ja sam dugo već osjećam tu slobodu, dugo već slobodna. Da se je već vreme da budeš kaže mi Snežana, zauzeta. dugo nisi bila u braku. To. Dugo nisi bila u braku. A daj primjer koji si htjela. Zaboravili ste vi. Šta čeka ženu od 7 ujutru kad se probudi ili od 8? Sprema dete za školu, odnosno za obdanište, sprema ručak, sprema muža, sprema sebe na kraju ako stigne, pod uslovom da stigne, a tu nam uvek manjka vremena. Slažem se. I šta? Žena je u stvari neslobodna samom činjenicom što je žena, jer ona sama sebi nameće tu odgovornost, a muškarci normalno jedva dočekali pa samo guraju još više obaveza na naš vrat. Je li tačno, muškarci? Ovi u režiji. Ja vidim napuštaju publiku. Nisi čute. Vide kako smo krenule. Kaže, bit će svega i svačega. Vam kažem, jedini sagovornik na ovu temu će biti moj realizator Gile, pošto on je rekao ne, samo to da ti kažem. Dobro, šalim se. Više verujete u tim situacijama kada donosite hrabre odluke, intuiciji, srcu ili pameti? Sve 3 stvari. Stvarno? Ja uključim i srce i pamet i moju intuiciju. Pa nekako to... Šta ti je najhrabrija odluka do sada bila? Pa nekako upravo pričamo, dakle, danas je ovo brak, razvod. I kod tebe razvod. Pa to je negde žena kada se odluči na tako... Žene su obično te koje trpe ili ne trpe brak. Ili kod ti kriv kad zoveš razvedene. Ja nisam čuo da je u zadnje vreme neki muškarac razveo brak. Uglavnom su to žene. Žena jednostavno odluči više neću da trpim to ili to. Kad žena donese odluku, to je to. Inače, ako je žena nosi masku i jednostavno ne vidi, ne čuje, onda brak opstaje. Da, ukoliko se pravi da ne čuje i ne vidi. A šta si ti slušala kada si učinila tu najhrabriju odluku? Intuiciju, srce ili pamet? Ja? Sve 3 stvari, ali nekako u toj sam situaciji uključila pamet i intuiciju. Srce sam ostavila jer po strani, zato što kad doneseš odluku da više taj brak ne funkcioniše, verovatno shvatiš da tu više nema ljubavi, nema emocija, nema poštovanja, nema razumevanja i srce jednostavno samo ga gurneš dole u neki ćošak i neka čeka, još uvek čeka. To sam htjela da vidim. Da čeka? Čeka, da. Ali više nije u tom dnu dole negde zavučeno, nego ga polako vadim van. Oj, kako lepo vadim. Samo i slušam. Samo te gledam i posmatraš. Znaš sve kako ja razmišljam. Ne, ja kao da budem fina domaćica, pa sve kao čekam. Indira, svi znamo sve. Ne, mi se žene uvek vadimo na to srce. Ono nam je alibi. Kad propadnu intuicije i iskustvo, onda kažemo, ma to je zbog srca i svi kažu, okej onda. Onda ako je srce, onda okej. Bravo, to je kao opravdanje. I uvek prođemo tako. Ja govorim istinu. Ja sam emotivac, pevač, dakle ja imam srce veliko, ogromno, koje sad čeka svoj lep trenutak. Čuli smo, Indira, čuli smo. A daj malo EPP da napravimo ovde. Da je reklamiramo. Znamo i Divna, isto to smo malo prepričali backstage-u. Divna, znamo šta ima. Mi smo se sve dogovorile. Divna ima. Divna ima. Divna, ajde sad da skrenem s teme. Gde sam te podsjetila? Čekaj, kako nisi mi rekao šta imaš? Je tačno ono što piše po novinama? Jeste u toku sa pisanjima? Nisi? Dobro, ja bih sad rekla ne verujte novinama, ali ove istine. Da ste u vezi sa koliko godina mlađim muškarcem? 30? Pa 30. Svaka, to. A to je hrabra odluka. Eto, tu se razumemo. Bar tu. Pa dobro, tvoj stariji koliko. Tebe i mene je malo obrnuto. Nema veze. Ali to je bila hrabra odluka, isto. Ili smatraš da to nije hrabrost? Da su u Srbiji... To je bilo srce. Pa ne, ali dobro da se u Srbiji shodno okolnostima prihvatiš vezu sa 30 godina mlađim i da te baš briga šta okolina misli. Ali baš me briga. Eto. Ali vidiš da to tako dobro izgleda. Šta se smijete vas 3-4? Vidite tako, aha, sve se pronašlo u ovoj temi. Ali Sanja, da li, vidite kako zrači? Šta je ljubav? Ja sam čim sam videla ove cik-cak u kosi i toliko kilograma manje, ja sam shvatila da je reč o nekom mlađem. Da. Ti to nemoj, ti si već mršava. Moje isto godište. Je li isto tvoja najhrabrija odluka bila te razlika u godinama? Ili smatraš da to nema veze s hrabrošću? Pa ima veze s hrabrošću jer sam se borila sa zlim jezicima i dan danas se borim i to je... Ma nije, valjda si dan danas. To je često pitanje kao kako si
si smela Pa da zar nije sudaš to za više nekoga? dosta toga, mislim? A Balkan je Verovali, ovo. ne, nije. To je nekako uvek intrigantno. Tako da, draga, divna... Da im kažemo da gledaju Moje svoje saučešće. posla. Da gledaju Da. svoje... Ne, ja nemam tih problema, još uvek. Jel? Pazi, da li su toliko svi šokirani da niko ništa ne nisu komentariše? divne, nego nemaju hrabrosti da to učine, a htele bi. Onda im je to intrigantno. I u tvom slučaju i u tvom. I zato ste vi dobri danas na ovu temu. Znaš kako me žene gledaju s divljenjem, molim. To i Ninu i tebe, isto. Sigurna sam. Znači, žene slobodno, Jel vam samo neko slobodno. čestitao na toj hrabrosti? Ikada? Ne. Samo najbliži, zato što su upoznajući Leku shvatili da je on pravi čovjek za mene. I prosto, Ja isto mislim. kako ti kažem, ta naša razlika u godinama se samo na papiru zna. On je mlađi od mene, evo. On nikad bolje nije izgledao, Nina. Da, to je samo papir. On nikad lepše nije izgledao. Stvarno? hvala. Pa ne, pa stvarno. To smo Nosim ja rekla kad je zasluge, bio. hvala, To smo hvala. rekla kad je bio u studiju, samo da znaš. Dobro. Sad kažu da pola naših duševnih patnji nastaje radimo stvari koje nam drugi nameću. U smislu, mora on da plati piće, jer je muško. Ne brak pre diplome i pre stalnog posla. Onda moram da rezervišem letovanje, to mora. Onda moram da imam baš te cipele. To su one must have cipele. Sad da mi kažete šta se od vas očekivalo, a vi niste radile iz inata ili ste baš sve ovo radile? Ja ništa nisam radila po PS-u, ono što je trend je recimo nešto ravna kosa, ja baš hoću da nosim Kontra. u Vijenu ili uvek sam bila u... A ste bili must have žrtva? Ne, nosite stvari? Ne. Ne. Ja sam to volela. Ja sam prosto bila, volela to i ja sam to sebi mogla da priuštim i svo bogatstvo sam dala na... Na garderobu? To mi je bila pasija. To se sećam te priče, joj, znam. To mi je bila i zaista kad vidim Jelenu, to je toliko stilizovana osoba, najstilizovanija, najlepše izgleda. Ali to košta. To vidim, ja to vidim. Pa ti znaš to. Tanjena sloboda košta. To je To košta izbor, fantastično, da. ali to Ali ona to toliko voli. rafinmana i ukusa, ali ona zaista vidi se da to prilježno radi, da to svaku sitnicu, svaki detalj je na njoj besprekoran. Da, dobro. A sad mi kažete šta ste shvatile da je ono što ženama nedostaje u braku ili u jednoj vezi? Svoj novac, poštovanje, više vremena, to što se rekao, će posvetiti sebi, strasniji i redovniji seks sa partnerom, više hrabrosti da ugode sebi, pa i po cenu razvele se. Što se smete? Ali iskreno. Ja i gledaju u mene. Više ništa nije tabu, da vam kažem. Znači, to sad možda gledaš na televiziji kad hoćeš, tako da... Ostale smo neme. Zašto, brate mili? Pa ono u trenutku. Niko ništa. Šta fali? Šta ste Hrabrost shvatili da nedostaje. ženama danas nedostaje u Srbiji od ovog što sam navela? Hrabrost Pa sve su to stvari koje nedostaju. Da prepuste muškarcima da preuzmu inicijativu u kući, u onim obavezama na dnevnom nivou. Nego one su to free control, misliš sve? Ja bih rekla, bar ove žene oko mene, bar ove ženice oko mene. A i pravo da vam kažem, susrećem se sa raznim tipovima i vrstama žena u svojoj emisiji i svima to fali. Fali im Da on bude taj koji će preuzeti inicijativu. Yes. Slažem se. Da sedne bar da napravi spisak da smo... Baš tako. A ne da mu natrtam sve. Jasne, tačno. Ali stvarno, Ja nešto razmišljam, neće to i une da ih mune. Da ih mune, da. Znači, Kažite, moraju da mu nacrtaju, kažu uradi to, tek onda će da uradi. Znači, Stvarno. ne zanosite se da će neko samoinicijativno uzme da usisava ili pere Ne mora da sudove ili usisava. vodi decu u školu ili... A zašto je to samo njihova sloboda da oni tako rade u životu, a mi nikad to ne Još dozvoljavamo si ti mlada sebi? dušo. Pa ne, nema Ali sad ja veze. stvarno ne govorim samo iz ličnog Ne, iskustva. bre, Nina, Rekla je znam čovjek priču. čemu je sve to Fazon. hoće. Kada žena, Nije devojka... mora da li hoće, nego da li krene u to. Hoće i radi. nisam Znaš u završila. čemu je fazon? Kada žena voli nekog i u startu krene ljubav, To je drugo, Indira. onda je, ne, i devojka i žena postaneš, onda želiš da ugađaš, da činiš, da ustaneš, da mu serviraš, da mu spremiš. Jer to je ljubav, prosto uživaš u tome i to je tako. To je prirodno. Dobro, i šta ti Ali onda godinama prođu dani, nedostaje? meseci, Eto. I on misli stalno godine će i on je biti tako. navikao na to, prosto je navikao da mu Eto. pa, Vi se da mu budeš, smejete, vama da mu smešno. dovoljavaš u svemu, pa i u krevetu, pa i u kuhinji, pa i u... Da mi onda I u kažeš, brate Mili, šta poslovnim nedostaje savetima, ženama dakle, danas u evo braku? to. Ti si rekla hrabrost. Samostalnost, da budu svoji, da sednu da razgovaraju, da traže neku pažnju od čoveka. Pažnja i poštovanje, to je ono što nedostaje u braku, gdje žene trpe. Dobro. Negdje i muškarci trpe. Dobro. Nije sve na... Zašto mi samo kritikujemo nas i muškarce? Koga ćemo?
Pa negde su i muškarci dobri, samo da znaš. A, to. Pa ne kažem ja da nisu daleko od toga. Pa kako im bre, ja ih mnogo volim. da pohvalimo. Šta je vama nedostajalo pa ste pravile te rezove u životu i odlazite? Pa meni je nedostajalo poštovanje, taj ljudski moment. Da me neko ne voli zato što ja dobro izgledam, zato što nosi trofej na reveru, jer kad prošeta onda mu svi kao... Snežana Savić, najlepša žena i to. A u suštini falilo mi je da me voli kao ljudsko biće sa manama i vrlinama, sa mojim nekim problemima, sa mnom suštinskom. Jasno. Da, slažem se. Super. A onda, naravno da brak traži stalno da se radi na ljubavi. I ovo, ste pisali spisak za samoposlugu? Pa nikad. Ja sam bila potpuno, kako da kažem, ja sam krajnje idealistično prilazila. Vi niste ni išli u samoposlugu? Ja nisam ni spavala. Ja ustanem ujutru rano, istuširam se, sredim se i vrlo diskretno se našminkam i legnem. Da biće koje, muž koji je sa mnom, da me ne vidi, da izgledam grozno, raščupano, nego ja sve to fino obavim da on ne zna, naravno. I ponovo legnem, pokrijem se i on se, jao, vidi ovo. I hvalio se kako Bože nije video tako ženu, kako kad se probudi ujutro, a ja pre toga, naravno, uveliko se sredila. To je ozbiljna žrtva bila, Snežana. Pa ja sam sve to tako zamišljala idealno i divno. Kao sa filma. Treba zaista, to je ono što treba raditi na ljubavi. Ne mislim baš do te mere. Ali mi koji to ne radimo, ali mi grešimo. Pa grešimo. Ipak ljubav jeste svojevrsna, kako da kažem, čarolija. I ta čarolija mora da se održava, mora da se podgreva. Znači, Nina i ja bi trebale sada da ustanemo pre muževa, da stavimo maskaru i da se vratimo. Ne maskaru, ne maskaru. Umite li da skidate šminku uveče? Lepo, još ćemo razlaziti. Ne, još gore. Ne. Jel mislite da mi grešimo žene što dopustimo? Nemojte banalizovati. Ne. Ali žena ili muškarac, svejedno, ako se opuste u braku... Ne sme da dopuste da bude zarazana, to mislite? Naravno. Pa znam, imala sam jedno pitanje. Onda se ta čarolija vrlo lako izgubi, jer sve to što gledamo u filmovima i romanima... Ja verujem da pola žena večeras, Snežana, koja gleda ovu emisiju, ipak bude flekava po kući. Pa, a ima i finih žena, boga mi. Niste flekave nikada? Ja znam, te koje su dugo u braku, koje su uvek doterane i vode računa. I ja se divim takvim ženama. Ja ću 2014. Kad ti je stalo, nisi flekava. Kad ti je stalo, nisi flekava. Dolazi do opuštanja, naravno, kad to počinje ta čarolija da nestane. Znači, muškarcima savjet. Pogledajte ujutru ženu, flekicu jednu vidite. Nema ljubavi. Odmah idite da kupite cveće, parfem, budite duhoviti, izvedite je na ručak i neće biti flekava. Bravo, divna! Kupite i cveće. To je stvarno tačno. A još, ako je vide ujutru u crnoj spavačici, svilenom bade mantilu, našminkanu... Neke štiklice sa peruškicom? Onda neka stanu ispred ogledala i neka kažu, ja sam Dasa. Kad je meni to priča... Ja mislim da žena kada voli... Ne vredi to tvoje. Iz nje, nije tačno, iz nje izlazi ljubav, ne mora što se šminka i sređuje. Dok traje ljubav i lepo se izgleda. Kad nestane ta žar... Ma gde se bre lepo izgleda? Ja ti najiskrenije kažem, zašto? Ti ne možeš da ničim prikriješ svoje nezadovoljstvo unutrašnje. To je činjenica. To je druga priča. Dok traje ljubav i ta žar, to je to. Kad to nestane, krenu problemi, deca. I bore, misliš sve. Ali nedovoljno razgovaraju o tome kroz šta prolaze. Svi smo, brate, slojevita bića i svi imamo potrebe različite u raznim fazama braka. Misliš, ne pričaju žene uopšte kod kuće sa muževima? Pa imam utisak da ne. Mislim, priroda te emisije koju ja vodim je takva da ja šta saznam. Pa znam, super si za ovu temu. I potpuno onako uspijem i da izvučem iz njih jer nekako pristupam humano svakom tom biću koje sedi ispred mene. I shvatila sam da te ženice ni sa kim, one dođu tu da ispričaju svoju priču, jer niko ih ne čuje. Zato je ova, ja zato volim da magazin Nina sam rekla da bude svake nedelje doza smeha i svake nedelje da mi utičemo na njih da naprave novi korak u životu koji inače ne bi smele. I da slobodno napišu šta im fali. A fali jedna kućna pomoćnica. A kakva kućna pomoćnica? A da, koja će da dođe ujutru u 7 sati da neguje, da sprema, da čisti, da donosi hleb, da ode na pijacu, donese žena, uđe lepo u kupatilo, sređuje se, dotera se, namiriše se, obuče se, ide u teretanu, trenira i čeka muža stalno. Onda ispade da ja treba da razgovaram sa kućnom pomoćnicom šta mi fali u životu. Ali ne može žena stigne sve od ujutru do uveče. Nikako, ako nema kućnu pomoćnicu. A recite mi, ako je poštenje... Znači, prvo je osnovna stvar mužu tražiti kućnu pomoćnicu da pronađe. Ali ne mladu i lepo iz godine, nego neku malo debelo napović. Teško je to, to je američka priča za Srbiju.
Ali ako je poštenje strah od kazne, to je potrebno danas da bi opšte jedan brak i da bi žena izgledala lepo. Negde se slažem, da. Samo novac. Sa novcem možeš sve. Bez novca ne možeš ni lepo da izgleda. Pa dobro, i toga ima, da. Slušajte me, ako je poštenje strah od kazne, da li slobodu imaju samo one žene koje se ne boje? Treba odmah u startu u toj vezi izgraditi jedan slobodan stil. U smislu da zaista niko nikoga ni u čemu ne sputava, ali da se sve deli, jer to je ta veza između dvoje ljudi i Boga. I tu više, i zato se kaže, to je to trojstvo u koje niko ne sme da se meša. To je kad je idealno. Da bi bilo, da. Pa i da bi se ispravilo. Ali ove žene koje se stalno žale da nemaju tu slobodu za koju sam ja rekla, pravo izbora da odu do... slobodu za muškarca, a ne slobodu za ženu. Ali poštovati tuđu ne razumete me, ne mora uopšte da bude vezano za brak. Individualnost i poverenje međusobno. To je drugo, Snežana, nego kad sam mislila na slobodu, ja sam mislila da žene imaju pravo da se udaju kad hoće, da promene posao kad hoće, da prvi put kao Ljiljana Jakšić glumica rodi dete u 52. Da se u 60. godini zabavljaju sa mladićem od 20 godina, da se venčaju kao Verica. Ali tu žena mora da bude vrlo, kako da kažem, egzistencijalno nezavisna. Bravo. I to je vrsta materijalno, vrlo situirana. Da može sebi da zaradi. Sve polazi od materijalno. Ako ti imaš novac, ti imaš slobodu. Imaš sve sa novcem. To pitam. Znači da si finansijski nezavisna. Apsolutno nezavisnost. To mora. Finansijska. I onda nema veze ni strah, ni bojaznost, ništa. Ne. Ako si tu u nekoj vrsti hendikepa, onda je to već problem za tebe. Onda moraš da trpiš, onda moraš da balansiraš, onda moraš da se čupaš iz različitih neprijatnih situacija u koje možeš da zapadneš. Što sam ja mislila da nije uvek, a to je da je uslov slobode u Srbiji da su finansijski nezavisne. Sve se vrti oko toga. To je tako, nažalost. Dobro. Sad, muškarci su u Srbiji često skloni da kada vide neku mladu ženu, pa i ženu u zrelim godinama, da se razumemo. Nemoj da zaboraviš to, molim te. Da, pa ne, naravno, koja je slobodna i lepa, nikada ne polaze recimo u činjenice da je ona završila fakultet, da govori najmanje 3 jezika, da je možda baš tad u kafani svojim drugaricama slavila uspeh svog deteta, ne znam, kraje školske godine sa svim peticama i tako dalje, nego odmah pomisle, eto Minić, eto lepe noge, eto meni lake zabave. Zašto uvek polaze od negativnog? Jer je to lakše. Ako je žena ostvarena i u tom smislu i ako je srećna iz bilo kog razloga i tog trenutka proslavlja tu svoju sreću, to je za njega novi izazov. Ovo je već oproban teren, ovo se lako dobija. Ili, izvini, to je kad su mlađe, ali kada su starije, onda ume da kaže, vidi, ove polovnjače se skupile tu, pogledaj, sigurno raspuštenica, u stvari žene u brakovima, baš ih briga, slave uspeh svojeg deteta. Zašto uvek tako iz negativno? Zbog toga što si ti rekla. Zato što je ovo Balkan. Takvi su naši muškarci. Moguće. Nose taj sindrom još uvijek. Vidi ovo. Zabranjeno je ženi izlazak iz kuće, zabranjeno je da na javnom mestu puši, da je našminkana, da je nokte duge, da su lakirani u crvenu boju, nije bitno koju i tako dalje. Dakle, to je sve nekako taj sindrom. Jeste, to kad je kriza, onda se maže crveni laki, neko želi muškarci, to je prosto taka tradicija. Zato što je to definicija odnosa muško-ženskih danas. Površnost. Niko neće da uđe u suštinu. Nema vremena za to. Možda se plaše takvih žena. Ima li neka krha ovdje u studiju? Ma napravimo se mi krkin kad treba to, Sanja. Jel da? Ne, svaka to zna. Sanja, pa te najjače su u stvari najslabije. Jel da? A to mi koje glumimo u stvari... Ja, dobro. Sad smo sve rekla. Sve smo, da. Otkrile smo se. Otkrile se, nema veze. Da li su vama i kako zrele godine postale robija? Neću... Koliko beše? Neću da ti kažem. Nemoj da mi kažem, ali dobro. 35. Aha, dobro, nije to još ta. Ti si mlađa od mene, crna Indira. Stvarno? Ja sam mislila da smo nas dve tu negde. Onda ja spadam u ove zrele godine, izvolite. Kažem ja koliko imam godina. Nema kakvi. Meni svi pišu 56, sada u ovim intervjuima. Ma ne prebrojavamo se večeras. Dodaju mi, mislim, ali morala sam se požalim. Da, dodaju. 47 divna ima. Koliko? 47. Recimo. Oko 50, koliko ima? 50. Nebitno, pa da. Nije ni bitno, nećemo to da prebrojavamo. Ali dodaju mi, samo da im skrenem pažnju, nemojte više mi dodajete godine. Znate zašto to pitam? Jao, kako divno izgledaš, pa ti onda dodaš 10 godina. Da. To kao Ceca Bojković, ona je to jednom prilikom rekla, ona uvek kaže da ima više. I onda su uvek dive što lepo izgledate za svoje godine. Ali šta je pitanje? Jer ste imale neke moralne dileme s obzirom da ste robovale svojim godinama i navikama i tako
dalje. U smislu, pa se zabavljate s mlađim, pa kao Ljilja da budete trudne u 52. Pa kao Verica da se venčate u 64. To je super meni. To je meni sve super. To je meni hrabro, to je revolucionarno, bar za našu sredinu. Ja joj čestitam i želim joj zaista da bude sretna koliko bude sretna. Jel imate tu neke moralne dileme? Ali ja samo jedno pitanje želim da postavim. Zašto, recimo, zanima me recimo to da mi odgovore sad i vi da mi odgovorite ovdje i muškarci. Dobro. Nemamo nijednog muškarca. Zašto je? Kako nemamo? Evo ih pobunite vi taj. Pobunili se, da. Zašto kritikuju ženu ako se udala u 64. godini za mlađe i 30 godina? Pa zato što je zavide, ja ću ti. Zašto kritikuju ženu ako je trudna u 52. Zavide je, blaženo stanje kad god to je Bog dao. Ma jasno, jasno. A zašto kritikuju stalno ženu ako je nešto uradila, a muškarac koji ima 60 godina oženio je od 35-40 godina mlađu devojčicu i ništa. To ispadne da Leki će da čestitaju, a Verica će da kritikuju. Zašto? Pa da, pa katastrofa. To je meni normalno. Ako su ljudi vole, našli su neki zajednički jezik, zašto suditi? Pa to je njihova stvar i neka uživaju u tom lepom trenutku. Pa u tom smislu pitam da li imate neke moralne dileme, da li biste imale u tom smislu? Ne. Ja mislim da godine uopšte nemaju nikakav značaj. Bitno je kako se ljudi, da se pronađu, da jednostavno pronađu svoju... Ako se sretnu ljudi i ako se zaista desi nešto lepo. Srodnu dušu, da. Vi biste se venčali ponovo? Zašto da ne? Da, verujem. Ti si već rekla. Ti si već rekla. Ja se ne bih venčala, zato što je meni i to venčanje neka vrsta stege. Nešto kao ne, mislim bukvalno. Ne, mislim bukvalno da se venčala. Ne, sa potpisivanjem ili bez... kao potpisati papirovo. Mislim da je to nepotrebno. I to je vrsta stege, venčaš se ljubavlju, volite se, slažete se, lepo vam je i živite zajedno. Ljubav, da. Ali čini mi se da kad se taj odnos ovekoveči brakom, da se onda više nekako ceni i poštuje. Teže se iz njega izlazi. To što zajednuju svi da će trpeti posledice ukoliko nešto prekrše. A inače, kad ti osjećaš da ti možeš sutra da odeš, tebi se ne ide. Ako ti osjetiš da ti ne možeš da ideš, počinješ da se smaraš. Tako je. Jeste. Tačno tako. To ste upravo. Verovatno. Taj potpis i papir su samo teško nešto što je oficijalno. Ja sam rekla da, kao u tvojoj emisiji, kada su žene, nemaju kome, pa dođu često i na televiziju, nešto kaže, pa makar da bi samo zaradile novac, ako ništa drugo, nažalost. Često se i devojke nama zaista javljaju na adresu koju prvo vidite na ekranu sa raznim svojim ispovestima. Nešto od toga je vrlo duhovito, nešto je vrlo inspirativno za drugog, nešto su samo lepe poruke, a nešto su konkretni problemi. Sad mi smo za večeras opet napravili onu ispovedonicu magazina IN. Pozvali smo 2-3 devojke koje su zaista imale neki duhovit problem, neki pravi problem. Neke su nam nešto priznale, što je isto tako bilo vrlo zanimljivo. I ajde, se slažete da ih poslušamo i da ih ugostimo ovdje u studiju? Može? Zdravo Sanja, ja se zovem Slađana i moram nešto da ti priznam. S obzirom na to da obožavam voditelja Vladu Stanojevića i da se svakog vikenda rano ujutru budim samo da bih njega gledala kako vodi jutarnji program, ja sam na jednom od prošlih snimanja magazina IN ukrala njegov broj telefona i zvala sam ga čak 3 puta. Sad si čekamo nastavak. Čekaj, stani sada. Vlada Stanojević je u ovoj sezoni bio samo jednom gost. I to onda kad je bio sa Tomom Filom i sa Đurom Palicom. Je li to bilo tada? I ti si bila ovdje u publici? Jeste. Znači, stvarno? Stvarno jeste. Dobro, zašto bre samo... Ali, znači, ja sam bukvalno umirala od želje da upoznam tog čoveka. Evo ti, gledaj ga u jedinicu. I ne samo to, ja sam išla i na neka dešavanja gde se on pojavljivao, ali nisam ga srela, nisam uspela da se upoznam sa njim. Čekaj, je li on u nekoj vezi sada, Vlada? Ti to sigurno znaš od mene, pošto ga pratiš. Ja mislim da nije. Stvarno ne znam, nisam sigurna baš. Jel jeste? Nije? Ne znate? Jel jeste? Niko ne zna. Vlad, dobro. Dobro. Znači ti sad dok je on single čekaš da... Čekam da ga ščepam kako god znam i umem. Kako to misliš? Ne, ali... Kaži slobodno, ajde. Vlada ovo gleda, odmah ti kažem. Ne, moram da mu kažem da sam ja čak išla i u klub, a on zna koji je to klub tamo gde on izlazi. Morala sam čak i da pevam. Što bre? Pa da me primeti nekako. I nije te primeti? Ali nije ga bilo tamo, majko mila. Nije. Ima neka pesma za Vladu, neka pesme ne znam. Ima neka pesma posvećena Vladi, Indira, nema? Nema. Da se Vlada pominje, nema. Pa možda ja imam neku pesmu koju... Dobro, ili imaš još uvijek njegov broj telefona?
Imam. Imaš sad ovde kod sebe njegov broj telefona? Kaži, ovaj da sve znaju. Kaži da ga sve zovu. Da ga sve zovu večeras. Nemam ga memorisanog u ovom telefonu. To nije da. Nemoguće da ga nisi memorisala. To nije prava simpatija ako ti to ne znaš napamet. To. Zato izvuči šašavo, ali ja moram da zamolim Sanju da me ponovo pozove u magazinin. Misliš da ponovo pozovem Vladu u magazinin? Kada Vlada bude bio gost. Da ti kažem nešto, iskreno, pogledaj sad. To se neće desiti, pošto ti kradeš brojeve telefona mojim gostima i više ne... Jesi od nekog od njih možda? Nisam, ali hoću da znaš samo da sam ja uvek dostupna i da možeš da me pozoveš ako se predomisliš. Misliš Vlada možda te pozove? I Vlada može da me pozove i ostavit ću broj telefona u redakciji. Gledaš jutarnji program? Obavezno. Jesi jutros gledala? Ja. Jesam. Evo, priznajem. Aj, zdravo, sedimo. Imam jedno pitanje. Nemaš dečka? Ti nemaš dečka? Jel da kažem iskreno? Pa sad, ako si iskreno ukrala telefon, onda iskreno kaži da li imaš dečka. Znači, ja imam dečka koga sam poslala u selo, a tamo nema televizor i on sad ne može ovo da vidi. Dobro. Sad, a pokažu da ja i kad Vlada dođe. I posliš ga kad te baš divno. Ali mi je jako žao, pošto ću ja to okačiti na moj YouTube kanal i on će to da vidi. Jao, Mindi, pa ti si grozna prema ovim devojkama večeras, Indira. Ne, ja samo volim da se istina zna. Sad imam jedno pitanje za vas hodno o ovim ispovestima. Ne, vodit ću je sa mnom, ići ćemo zajedno da pijemo kafu sa Vladom. Kod Vlade na nastup. Kada ja budem išla u emisiju... Kod Vlade na nastup, kod tebe na nastup gde je Vlada, da. Ne, idemo ujutru kod Vlade u emisiju da pijemo kafu. Ali shodno tome da nju stvarno, kako se to kaže, fascinirao Vlada Stanojević i verujem da ima razloga, Vlada je super. Da mi kažete šta vi mislite o tome da devojke danas, nema veze da li ona ili neke druge koji gledaju ovu emisiju, sve više zbog one rečenice koju slušaju najčešće od svojih mama i baka. To je jedna od tema kojom sam se ja inače bavila u ovoj emisiji. Kako im je život prošao pored šporeta, kako su se mogle da se pametnije udaju samo da su znale na vreme, kako ceo život prođe tako što nešto čekaju da im se dogode, ništa im se na kraju ne dogodi. Zaista žele da upoznaju nekoga ko će ih fascinirati tom svojim samopouzdanjem, svojim uspehom, svojom finansijskom sigurnošću. Sad da im kažete koju vrstu slobode će im sigurno nedostajati, a nisu ni svesne, ako samo jure za tim. Vidiš, meni je moja mama uvek govorila samo nemoj da te davi, da te smara, samo da te oslobodi. U stvari, on da radi na tvom oslobađanju i na tvojoj slobodi. Ovo što je moja tema emisije. Da. To su retki muškarci i moram da ti priznam, ako sam u nečem uspela, u tome sam uspela. Nađem muškarca koji me čini slobodnom i kome se iz slobode vraćam. Kako ti kažem, to je isto jako važno. Ono što si pitala kao da li imam strah da uradim neke stvari, pa iz straha ih ne radim. Ne, nego ja se iz slobode i želje da budem sa tim svojim partnerom koji me oslobađa, koji me čini srećnom i zadovoljnom, uvek vraćam njemu. Jasno. Pa to je retko, da. To je retko. Dobro. Idemo jednu još, mislim, isto tako duhovitu ispovest večera za kraj. Zdravo svima, ja sam Staška Nikolić, inače Sanjin stilista. Verovatno me mnogi od vas i prepoznaju, ali ovde sam danas da podelim nešto sa vama u poverenju. Naime, ja sam snimila set provokativnih fotografija koje sam poklonila svom dečku za godišnjicu zabavljanja. Te slike sam stavila u ovaj album koje sada stoji ispod našeg kreveta i služi nam kao stimulacija za seks. To se zove stilistkinja. Znaš, ti si sad jedan veliki manipulator. Ti si sve ove devojke ubedila da dođu da ispričaju ove stvari o sebi. Jesam te ubedila da dođeš? Pa nije. Nije to baš tolika šarena laža, bilo bi dobro, da. Ja sam žela da dođem da to podelim sa milionom. Ne, ovo je bilo baš zabavno i zato smo to i napravili. Molim te. Znači, puno ti hvala prvo što si došla, jer mislim da će ovo da bude prava inspiracija ženama kad je reč o slobodnim potezima u životu i mislim da je to pravi recept kako da osvežiš svoj brak, ako ne znaš kako, ili vezu, sve jedno. Aj sve sad da nam ispričaš. Šta si radila? Ovo daj meni, molim te. Dobro, ali me vrati posle treba. Naravno, baš si slatka ovde. Pa naime, moja drugarica je to radila za svog supruga, za venčanje, pa sam ja pomislila zašto je to ne bi uradila za svoj dečka za godišnjicu, za slučaj kad mu dođemo u trenerci bez šminke, čupavi nikakva. To je ta priča. Da on vidi kako bi to u stvari moglo da izgleda. I aplauz jedan si zaslužila, jeste. Jel, za takav izgled vam to
treba profesionalni šminker, 45 minuta, frizer pola sata, što zna i Nina i znate se i vi, dame, koje ste ispred objektiva. Samo bilo je zanimljivo da budem za promenu ispred, a ne iz objektiva. Mogu reći da nije nimalo lako. Mislim da se Pixi prilično pomučio kad blicne ono, ja zažmurim, ja kada se opet zažmurila, a sad gledaju. I Saškice. A šta je uradila drugarica, izvini? Ona isto takve gluposti. Ne, pa ne, nisu to gluposti sad. Ja, izvini. Ona je isto takve ludosti pravila. Da, jeste i ona je to poklonila svom mužu, opet kažem, kada se uvodi, kada to više ne izgleda tako kako treba da oni vide. Jel tajna, koliko si ovo platila? Zna dečko ovu ludoriju? Pa ja sam to u poverenju platila 200 evra, ali on ne mora da čuje. Da, ej, to je žrtva da vam kažem. Košta, da. Dobro. Sad, hoćeš da piše ovde kao s velikom ljubavlju. Mogu malo samo da pokažem kako izgledaju fotke? Pa možeš na blic. Pridrži ovo, molim te. Nemoj posle da me jure po ulici. Ne. Ovde si šta? Seksi? Seksi tigrica. Seksi tigrica. Slatko je, morate priznati. Ovde? Pa tu sam neka dama u crveno. Ovde si malo u stilu Snežana Savić iz mlađih godina, crveno na jedno rame. Daću vam ja to da vidite. Ovde si? Pa tu sam... Ovde si kao Lara Croft, bravo. Da, tako nešto. Ovde si opet tigrica. Saška, voliš ove tigraste? Voli dečko ove tigraste rezene? Naravno, sve to volim. Jel mogu da dam gošćama da malo pogledaju ovaj album? Pa mislim možda posle emisije. Hoćete da vidite ovo? Kako da ne? Evo, čekaj da im dam, molim. Malo samo pogledajte. Ja sam u šminkernici gledala. Ti si gledala, dobro. Dobro. Saško, ti si u stvari na ovaj način treba da pošliš poruku devojkama, ono koju si malo pre rekla. Pa ne, ja sam već, mislim, zašto da ne u suštini? Treba se šaliti, igrati se, mislim, to je super na kraju krava. Ne može svako od nas da bude sređena, skockana, seksi. Reci mi, je li to vas inspiriše kako treba ili ne? Pa naravno da inspiriš. Hrabro, kaži. Kaži sad, Indira. Kao estradna umetnica. Sad Šarena laža, aj reci iskreno. Pa znam posao. Puno ti hvala, Saškice. Hvala što si došla. I sedi, izvoli. Sad moram da vas pitam, shodno ovoj njenom gestu koju je napravila, čemu služe, kažu danas, ti aktuelni običaji među parovima najčešće? Petkom su svi zajedno u klubu, znači mladići, devojke, muževi, žene. Onda subotom izlazimo odvojeno. I žene najčešće ne dolaze u klub gde su mladići, jer to znači da je dozvoljen kao neka vrsta promiskuiteta, da može svako da radi, ono kao to kažu Englezi free cheating pass, znači da možeš da radiš šta hoćeš, ili prećutno, ok, mi se više ne volimo, ne privlačimo, ali nećemo da se razvodimo. Dok vi odgovarate, ću da sednem pored vas. Šta mislite? A to kažu da je sada aktualno. Ja sad to... Pa to je negde sloboda života. Ali nekad je dobar i flert, zato što to osvežava brak, to obično danas ljudi rade. Stvarno? A, viš, ona je moderna. Meni baš to ne bi bilo normalno, iskreno, ali dobro. Vama? Ja kad god sam izlazila sama, bila sam i sama, zaista. U ljubavnom smislu. Najčešće sad izlazim uglavnom u parovima. Ali ova priča gde nisu zajedno. Da, ali imam drugarice koje izlaze tako, baš po tom tvom opisu. Pa da, to sam ja i uzela iz primjera kako slušam da žene pričaju u stvari. Da, ali nijedna od njih se ne ponaša raskalašno i razuzdano. I nije tačno da se više ne voli ili da se ne privlači. Apsolutno. Čak izlaze u društvu, na primjer, 10 žena, tako da je nemoguće prići im, nego one prosto da lakše... žensko društvo. Opuštaju se. Lakše se ispričaju, lakše se izđuskaju u klubu. Sve je nekako jednostavnije. Ali muževi to znaju i to je transparentno. Prema tome nema te vrste... Kako vama ovo zvuči, Snežana? Neke ljubomore. Pa ja, nažalost, nisam imala tu vrstu slobode u bilo kom odnosu muško-ženskom. Ja sam zaista imala čak psihopatološke odnose. U svakoj sekundi je bilo katastrofično. Mislim, gde sam, šta sam, ko me dovezao, zašto me dovezao. I mislim da sam imala tu vrstu slobode, da se vratimo na temu ove emisije, da nikad ne bi otišla ni od jednog svog muža. Nikada. Znači, da sam imala poštovanje i da sam imala poverenje i slobodu, da mogu da... Zaista nisam promiskuitetna po svojoj prirodi. I više bi vam odgovaralo da ste s tim jednim. Zašto bi imao nekog drugog ili trećeg? Mislim, to zaista treba žena da... Ne znam, nijedna žena koja voli dobro, muškarci su drugačiji. Oni prosto i zabave idu u krevet sa nekom drugom ženom koja im se prosto ponudi, da tako kažem. Jer ne znam da li postoji i ne znam za muškarca koji je odbio ženu koja mu se ponudila. Zaista. Pa, slažem se. Slobodno aplauz. Dok žena ipak, kako da kažem,
mora to da uradi iz nekog osjećanja dopadanja, iz srca, iz tako, možda koketerije, možda flerta, ali možda će uraditi grešku neku, možda će se posle kajati. Ali zašto? Mislim, i to je ljudski da pogrešiš nekad, ali ćeš... Uvek će imati za to neku motivaciju. Slažem se. Dok od muškarca može biti samo trenutak. Znači, nije baš svejedno kad se ispriča ova pričica ovako. Svako ima neki drugačiji stav. Dobro. E sad, da mi kažete... Divna i ja smo slične. Slične, da. Zato nisam postavljala isto to pitanje, ali mene zanima nešto drugo. Da kažete ženama koje večeras gledaju i delujete im tako jake, samopouzdane, šta se u stvari krije iza te vaše, nemate haljine, ali haljine, šminke, frizure? Na čemu nikako ne treba da vam zavide? Ja sve vreme pričam kako ste vi jake i kako ste slobodni, imali ste pravo izbora u životu. Ni na čemu ne treba da nam zavide. To je teško, to je težak teret nositi to. Jer iza svakog velikog uspeha stoji velika žrtva. Iza svake tako najizgled jake žene stoji ranjiva žena. Jasno, jeste. Na čemu ne treba da vam zavide? Ja nešto razmišljam, ja sam mnogo izgleda površna osoba. Zašto, Divna? Zato što u svakoj tvom pitanju se ja uopšte nisam pronašla. Nema veze. Majke, možda sam ja promašila pitanja, ne? Sve čutim, puštam njih 3 da pričaju, kažem, čekaj, mene nema ovde. Znaš, ti si zaljubljena, pa ali možda ja pojma, ne, ljudi, možda ja pojma nemam. Da, kaže, izlaze petkom. Pa ja ne mogu da izađem bez njega. A i kad izađem, šaljem mu poruke i nosim sam na mobilno. Pa i to je trebalo da mi kažete. Pa zaljubljena žena idealizuje. Pa ne, to iz kontre u stvari. Vi biste iz kontre, da. Ali nigde se nisam našla. Ali živimo drugo vreme. Ali mi se svidelo, znaš, kao ovo što je rekla Nina i njena mama, u stvari, što je rekla. Da, to je super rečenica. Treba mi muškarac koji će da me oslobađa. Jasno. Kad nađete žene takvog, to je taj. Zašto žene? Zato zbog toga možda traže mlađe danas. Jer ovi stari možda guše, ne stvarno. Pa guše nego šta? Ali ima jedna priča koju meni Leka često priča o njegovoj nekoj prijateljici koja je završila 2 fakulteta, kaže lepa je, ja nju i nisam upoznala, ali verujem njegove procene, ostvarene u svojoj profesiji i tako dalje, ali tuče je muž. I ona ga ostavlja, vraća se. Ja sam se naslušala toga, pa mi nije tako šokantno, ali interesuje me uvek poreklo toga, šta je suština, šta je iza toga. I ona kaže, jao, jeste, ali on kad mene udari, jedini on može te bubice u meni da smiri. Znači, postoje očigledno žene kojima ta njihova sloboda, koja im je prirodno data ili neprirodno, ali kojima smeta. One žele... Probala ona te bubice malo sa nekim apaurinom. Ili sa nekim drugim, nekakvim seksualnim odnosom. Možda da promeni muža, probala. Pa te detalje ne znam, ali samo sam htjela da upotrebim kao primer. Ne, super ti je primer, da. Da, sloboda nekad može i da ograničava. Zavisi kome date slobodu. I to se slaže. I drugo sve, kako ono u Bibliji piše, možete sve da radite, ali nije vam sve na korist. Slobodni ste da radite sve, ali nije vam sve na korist. Na čemu ne treba ti zavide devojke koje te gledaju? Meni na visini. Meni večito ljudi zavide na visini, a ja ne mogu da im objasnim da to nije prednost. Da to nikako nije prednost. Prvo, potpuno sam atipična, ne mogu ništa nađem. Ja nikad ne nosim pantalone i cipele, jer meni je ovoliko... Jesu ti kratke? Jeste, ne mogu nikad nađem pantalone. A neko ja svako i zavrćem. Vidi ovo, kako ste ženstvene i divne sa tim štiklama. Nemoj, molim te. Znaš, ja sam večito naravna. Mislim, dobro, ajde, to je nešto ovako tehničke prirode, ali je svakodnevni susret sa tim ponovo kad udarim štok od vrata i tako. Imaš te probleme. Dobro. Na čemu ne treba ti zavide, Indira? Na ovim visokim štiklama na kojima ne mogu više da hodam. Ali moram. Jer sam, apropo nje, ja sam jedna mala niska žena. Jesi, koliko si visoka? 1,64 m. I ti si više od mene još, tako da... Pa koliko si ti? 63. Pa mislim. Pa dobro, ali i onda, dakle, stalno moram te visoke platforme da bi dobila tu neku visinu. Da. O namerno radi. Da. Jer uvek me TV, onako na TV-u, pošto sam niska, uvek visoke platforme štikle, uvek sam nekako kao da imam... Slatka si, molim te, nemoj da 100 kilograma. U odnosu, prirodno kad me vidiš, potpuno sam manja i slatka, i zgodna. Šarija, i zgodna, i lepa. Uvek omogućavaju da budeš... Da ti izdužeti nogu, jes. Riba. Je sve vreme mlađi muškarac pa na divno, u stvari. A, u stvari, vidiš ti, molim. Taj pogled je isto odatle dolazi. Molim vas. Je to neka veza malo poduže? Prošli put niste bili s njim? Kod mene je sve dugačko. Jesi znala? Ko razume, shvatit će. Nisam. Nisi znala ni ti? Dobro. Ne, ja to fino, diskretno i... Zato ste vi u crvenom danas, to asocira na ljubav. Prošli put ste bili u crnom.
Jesam. Da. Jeste se tad zabavljali, niste? Pa ja se uvijek zabavljam. Meni nikad nije dosadno. Znala sam da će to da kaže, znala sam. Imam jedno pitanje sad na temu da se uvijek zabavljate, to što ste vi rekli. Da li biste imali hrabrosti da u ovu emisiju dođete bez šminke i neisfenirane? Iskreno. Nina, da? Da. Ja da, zato što bolje izgleda kad sam sa mojom kosom onako. Dobro. Upravo sam videla Jeleninu fotografiju na nekim društvenim mrežama gde se slikala bez šminke, pa ne znam, svetske lepotice. Jeste. Znači, prosto oslobodimo se žene da... To, zbog toga pitam to. Da, ne da budemo zarozane, neopravnih nego da ne kosa budemo uvek sa veštačkim trepavicama. Jer to opterećuje. Da napravim jednu emisiju, a sve dođete bez šminke. Biste smele? Ja sam svaki dan bez šminke. Ovako, pred kamerama, skroz, sve golo. Ja recimo i kada putujem na aerodrom, ja sam bez šminke stalno. Pa ne na aerodrom, ali ovdje. Bilo gde. Testirat ću vas. Ja Sanja... Samo ti kažem, ovu emisiju kad gledaju sad muškarci kaže čekaj, šta se vi žalite na nas? Pogledaj ove 4 koje sede kako su drske. Pogledaj koje poruke imaju devojke koje su došle u studiju. Šta vama fali, žene? Ispade da nama, mi smo srećni i da smo slobodni. Vi uživate, vi ste glavni. Borimo se. Ne, to je zato što mi šaljemo poruke da utičemo na ove druge. Ja u suštini mislim da treba sljedeću emisiju da vodiš negde u prirodi i da smo sve bez šminke. Slažem se. U helikama i patikama. Bez reflektora rasvete, nego normalno, prirodno sve. U trenerkama i da dođu one čokoladice. Da ti kažem, Indira, može štikle na livadi negdje. čim otopli, eto mene u kupaćem kostimu, sve ću da vas skinem u kupaći. Sad, dok one gledaju, molim te da nam kažeš da ti preporučuješ ženama da mogu da bolje spoznaju sebe, da izleče neke svoje strahove, da izleče neke svoje nedoumice koje imaju u edukativnom centru Lekart, je li tako? I ne samo žene. Ne samo žene, dobro, nego i muškarci. Nego i muškarci, šta ti tamo predaješ u stvari? Pozovi ih sada, da. Evo, ja konkretno, ali i moja koleginica i dobra drugarica, inače, teta Snežina, ćerka. Predajemo novinarstvo i kreativno mišljenje. Mi smo udružile ta 2 programa i čini mi se da je to neophodno da se novinarstvu da jedna ta kreativna crta. A to nije jedini program, imamo tamo 6 programa. Inače se sve odvija u ustanovi kulture Palilula, poznata scena Braća Stamenković, da ćemo i raditi predstave i odmah uključiti sve naše polaznike. Cele godine se odvija nastava. Lena Kovačić drži pevanje, Leka i njegov kolega iz Narodnog pozorišta Igor Đorđević glumu i režiju, onda Milan Gromilić scenski pokret. Nema ograničenja što se tiče godina? Nema ograničenja. Znači, svi su dobrodošli. U stvari, svi koji hoće da budu slobodni, da otkriju sebe. To što sam rekla, da, upravo to. To nam je krilatica na kojoj smo izrasli i mislim da je to ovom narodu potrebno. Konačno se susretnu sa sobom. Bravo. U to ime, Ana Kostadinović, naša novinarka, se trenutno nalazi sa Branislavom Lečićem baš u vašem edukativnom centru Lekart, jeste. Nina je već rekla šta je cilj, a mi pitamo gospodina Lečića, dakle, pošto je Nina rekla da nastavlja da ostvaruje svoje snove kroz rad u tom centru, kako vi ostvarujete svoje snove? Zdravo svima. Čuli ste Sanjino pitanje. Kako ja ostvarujem svoje snove? Pa prvo ostvarujem ih time što imam divnu porodicu. Imam suprugu Ninu, imam tog lavića od 2,5 godine koji me zaista raduje i daje mi novu energiju. Imam Ivana, sina i ćerku Anu iz prvog braka kojima se mnogo radujem i o kojima mnogo mislim jer su sad u periodu kad je zaista moja pažnja jako važna i potrebna, ne samo moja, naravno i njihove majke. Ali moji snovi su nekako došli na red da se ostvare baš u ovim godinama i baš sad, zato sam i osnovao Lekart, edukativni centar. Tako da su vrata škole otvorena ili edukativnog centra za sve ljude. Ja mislim da svako morao da prođe kroz elemente edukativnog centra zato što posle toga će biti srećniji i bolji. I bit će svoji, što je najvažnije. Dobro. Sanja, Branislav ima jedno pitanje za gošću. Za Snežanu imam pitanje, da li je znala dok je Anita bila mala da će biti ovako pametna i nadarena? Hvala. Hvala Leko puno. Pa dobro, najteže je majci da hvali svoje dete, ali zaista mogu reći da sam, srećena što imam takvu kćerku koja je beskrajno radoznala, koja nikad nije dosta istraživanja,
učenja, rada. Kad jedno završi, ona kaže sad ću da učim to. Pa super. Sad ću ovo onda. Zaista je tu nekako nepresušna u nekim željama da što više uči. Bravo za Anitu, da. Slobodno možete aplauz. Da, nezgodno je možda majci da govori o svojoj kćerki, ali ja mogu da kažem hvala vam što ste mi rodili tako divnog prijatelja pre svega. A drugo, Anita je jedna od tih žena koje sve stižu. Aha, da. A slobodne su da rade ono što vole i ono što žele, a pri tome sve stižu. Stižu i da lepo izgledaju i da završe sve u kući. Mi kada se sretnemo u kancelariji, ona meni kaže, jao, ja sam od jutra skuvala, spremala đuveč, pa sam povela Ninu kod mame, ćerku, pošto se ćerka zove Nina. Znači, ona je neko ko je tu svoju slobodu stavila ipak u službu i porodice, naravno, ali sve stiže. Au, svaka čast, da. Sad ja imam jedno pitanje za Leku, pošto smo danas, uglavnom mi žene ogovarale muškarce, jedan bar muškarac večeras nešto da kaže, a to je za koju svoju manu muškarci imaju najmanje hrabrosti da je pokažu i priznaju javno? Pa nije to jedna. Ima više stvari koje, ajde da kažemo sad da imaju veze sa polom, ali na prvom mestu je svakako kukavičluk. To je nešto što se svakom može desiti, da ne odreaguje na pravi način, onako kako misli da bi trebalo ili kako misli da pripada njemu kao muškarcu. To je jedna stvar, a druga je vezana vjerojatno za seksualnost, za seks. Nijedan muškarac neće priznati da je nekad omanuo. A mislim da je to fair. Mislim, najmanje će to reći jedni drugima. Više će to reći možda nekoj ženi. A to se dešava svima. Jasno. Dobro, hvala Branislava u studiju. Hvala, super ste bili. Hvala dakle i vama. Dobro. Moram još da vam postavim jedno pitanje. Kada čujete da bračni par putuje na doček Nove godine odvojeno, šta odmah pomislite? Kako su dali jedan drugom slobodu ili nema tu više ničega? Ja to nisam čula. Gde putuju na godišnji odmor? Odvojeno. Na godišnji. Ali ja sam rekla doček Nove godine i to je neka vrsta odmora, odvojeno. Pa ja mislim da tu već nešto ne štima. Doček Nove godine već ne štima. A godišnji odmor? Ajde, godišnji odmor, ajde, može da bude. Ona s decom, on sa drugovima iz decom. Ma, nije valjda. Ona skijanja, ona. Da, ali već Nova godina, to su trenuci kada, ili rođendan njen ili njegov. To su trenuci kada treba da se poljube oni prvi. I ako se ne poljube prvi... Vredi. Jel da tako? Lepo zvuči, da. Divne ste bile, puno vam hvala. Ja samo da kažem publici, odnosno, ajde ja da poručim svim devojkama i ženama, da je srećna žena ona koja drži do sebe i bavi se sobom onako kako to želi i osjeća. I da vas pozdravim u ime prijatelja emisije, a to su Immunotea sistem, Alta moda boje za kosu i Dermix kolekcija za negu tela i lica. Vidimo se naredne subote u isto vreme. Prijatno večer.